Grad Novi Pazar bira one koji su svojim sportskim dostignućima obeležili godinu na izmaku. Tradicionalna manifestacija zakazana je za petak od 19 časova u koncertnoj dvorani Kulturnog centra, a iz Gradskog sportskog saveza pozvali su ljubitelje sporta da dođu u što većem broju. Predsednica Sportskog saveza Novi Pazar Amela Terzić 8 puta je bila birana za sportistkinju Novog Pazara i najbolje može da proceni vrednost tog priznanja. Biti priznat u svojem gradu je najveća nagrada. Više sam cenila tu nagradu nego svetsku titulu zbog toga što ja zapravo ovde živim i želim da budem priznata od svojeg grada. S obzirom na to da smo zaista imali jednu tešku godinu, zadovoljna sam sa rezultatima naših sportista. Naravno da ja težim ka tome da naši sportisti napreduju jer njihov uspeh je takođe naš uspeh. Ne samo Sportskog saveza, već i grada. Oni nas predstavljaju u najlepšem svetlu. Glasovi su prebrani, tako da sve je spremno za sutra. Naravno, sve ostaje u tajnosti do same sportske večeri. Izbor najboljih zakazan je za petak od 19 časova u koncertnoj dvorani Kulturnog centra. Ukrasit će ga i novopazarska premijera sportskog filma kolege iz Sarajeva Sabahudina Topalbećirevića. Ove godine smo pozvali sve naše prijatelje, takođe institucije koje dolaze sa strane. Imaćemo zaista uvažene zvaničnice, tako da želim i ovom prilikom da pozovem građane i ljubitelje sporta da dođu i da prisustvuju na sportskoj večeri. Prikazan će biti film Novi Pazar, grad koji stvara šampione i zaista to je jedan lijep film koji prikazuje grad Novi Pazar i naše sportiste u najlepšem svetlu.